Sada ću vam pokazati, imam šljive još da orežem, kako se režu šljive. Ovo je sve istrlo za jednu godinu, znači moramo da vratimo. Odmah se na šljivi poznaju koji su cvetni. Evo ovo su na primjer rodni, to se vidi. A znaju se i koji su lisni, oni su manji. Jel mora da se oreže sve to, da grana ne prelazi preko grane, znači evo pogledajte. Moram da nosim dvoje makaza, zašto? Zato što nekim ne mogu da dovatim, nekim. Jer šljive neću da puštam veliko jako, jer onda kako će i brati gore. Ovo je šljiva šterleka. One su jako dobre i u zamrzivač. I svugde mogu da se stave. Nema tu neke prakse i nemoj da se bojite šta ćete osjeći. Što više skinete, to je bolje. Zašto? Biće krupnije šljive. Nema ništa da pogrešite, nemojte se bojati. Pa kažete, evo ja ne znam da režem, nema ništa da ne znaš, skaču i gotovo. Ja moram malo da skratim više, da mi ne ide ovdje, ide traktor, da ne bi umetao. Ona rasa jako visoko, do nje mi je tamo kajsija, jer ja ovdje imam raznu voća svake vrste. Posle malim makazicama znači ovo se povaditi. To se može malim uniotama, jel? Ne možda pogriješiš ništa, ne daj grani preko grane da ide, a ove velike makaze one moraju da dovate, jel? Mora se čuvati, one padaju grane. Sad ovu još. Može i žena da oreže, nemoj da misli da ne može. Sve može ako hoće. Evo ja sam stara, imam koliko godina. Pa režem, šta će. Idem posle i gore da ovo moram izvati skroz, pa se ne mogu dovati, da ne prelazi preko grane. Ove ću skratiti. Zato to je ta praksa. Još se ova skrati, znači ovdje ću dotrati malim makazicama. Još ostaje ona velika grana. Da li će moje uniorke moći se odovati? Ako ne, morat ću s merdevinama. Znači ovo što ne može, mora merdevine upotrebiti. Eto, to je to. Merdevine i onu da se vrati i ovdje razrediti. Vidite kako što lepo da izgleda, jel? Pozdrav iz Dana u Šljivika, kad budu rodile šljive, slikat ćemo ih.